Danas bi trebalo da se završi rok za prikupljanje podataka o motoričkom i fizičkom razvoju dece od 3. razreda osnovne škole do završetka srednje škole u okviru portala Zdravitas. Međutim, očekuje se da će taj rok biti pomeren po drugi put zbog slabog odziva škola. O ovoj temi danas će se u Ministarstvu prosvete razgovarati sa predstavnicima reprezentativnih sindikata koji su protiv ove platforme. Prvobitno unošenje podataka đaka na Zdravitasu trebalo je da bude završeno do 8. novembra, a u okviru obaveštenja o produženju roka Ministarstvo je objavilo i 2 dopisa. Jedan namenjen nastavnicima, a drugi roditeljima, kako bi i jedni i drugi razumeli nameru i cilj ovog portala. A koliko je dobro komunicirano sve u vezi sa ovom idejom, nismo sigurni da je dovoljno ili dovoljno dobro. Jasna je podela među nastavnicima i sumnja među roditeljima. Šta je sindikatima sporno, koje su teme današnjeg sastanka u Ministarstvu prosvete, to sada pitamo Mirjanu Gašić iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, koja nam se uključuje iz Kruševca. Dobro jutro. Dobro jutro. Kažite nam, gospođo Gašić, u Ministarstvu prosvete je u toku sastanak predstavnika 4 reprezentativna sindikata i resornog ministarstva zbog portala Zdravitas. Sa čime vaše kolege idu na ovaj sastanak? Koja su to ključna pitanja? Pa vidite ovako, mi smo samo ministarstvo, ali i čitavu javnost obavestili o tome na koje sve nedoumice mi nailazimo kada je u pitanju projekat Zdravitas. Na prvom mestu, to osnovno pitanje koje smo postavili jeste da li je bilo zaista neophodno osnivati neku novu platformu na koju ćemo mi unositi ponovo iste lične podatke svih učenika, ali i njihovih roditelja, kada već svi ti podaci stoje u elektronskom dnevniku koji živi u nastavnom procesu već 7 godina i koji je u potpunosti spreman da prihvati uz izvesno proširenje i ove podatke koje su kolege, učitelji ili nastavnici, razne starešine ili profesori fizičkog trebali da unose kada je u pitanju merenje onih podataka koje inače rade do sada u sveski, a sada je to trebalo unositi u elektronski dnevnik. Zapravo, mi smo postavili pitanje da li je to bilo neophodno i duplirati naš posao i duplirati trošak povodom izrade te neke nove aplikacije. Druga stvar koju smo postavili kao pitanje jeste koliko su svi ti podaci koje mi dostavljamo na neke platforme zapravo bezbedni i zašto je uopšte potrebno širiti mrežu aplikacija na koje ćemo mi stavljati lične podatke svih činilaca u obrazovnom sistemu, dakle i roditelja i đaka. Treće pitanje koje je zapravo, da kažemo, manje više moralno pitanje u ovom trenutku, jeste bilo da je bilo u redu kolegama nametati još jednu novu radnu obavezu u trenutku kada mi pokušavamo sa vladom da pregovaramo oko toga da vlada ispuni protokol koji je sama potpisala i pečatirala, a u protokolu stoje te tačke da prvo treba smanjiti administraciju kojom se nastavnici prekomerno bave. Pored sveg posla u školi, na času, u obrazovnom radu, mi moramo u velikoj meri da se posvećujemo administrativnim obavezama. Ovo je sada još jedna administrativna obaveza i pritom vlada nije spremna da ispuni ono što je sama potpisala, to je da naša plata dođe do prosečne plate u Republici Srbiji, a nametne nam novi radni zadatak. I ja zaista nisam sigurna sada kako će uopšte moći da se reši ovo pitanje. Dakle, više je problema, da tako kažemo, u vezi sa ovim portalom Zdravitas, ali neke vaše kolege su se, osim ovih problema koje ste vi sada istakli, i žalile da su zbog pritisaka direktora morale da unose podatke đaka za koje roditelji smatraju da su protivzakoniti, da su zbog toga dobili tužbe roditelja. Da li ste se vi susretali sa ovakvim slučajima? Je bilo takvih primjera kod vas? Tako je. Mi smo od početka upozoravali na to da će kolege koje budu, da kažemo, primorane da urade ovakav zadatak, potencijalno moći da se nađu u drugom problemu, da roditelji prosto zabrane unos podataka i da samim tim uvedu kolege koje se nalaze između neke dve vatre, između direktora
sa jedne strane koji bi pokušali, da kažem, da sprovedu ovaj projekat ovakav kakav jeste po nalogu viših instanci i sa druge strane roditelja koji potpuno opravdano mogu postaviti pitanje zašto sve to i čemu. Naime, prosto vi ste najavili ovo moje uključenje time što ste kazali da je loše iskomunicirano. Upravo to se i dogodilo. Znate, da je nama transparentno postavljen ovaj zadatak, sve kolege ga svakako do sada, sve kolege profesori fizičkog svakako ga rade do sada tako što upisuju ta merenja u svoje sveske, u lične zabeleške i tako prate razvoj učenika. Dakle, da je ovo nama ponuđeno na jedan konkretan način, potpuno jasno obrazložen, da mi vidimo da je vlada ne samo obrazloženje koje prati, mi znamo da po nastavnom planu i programu to su redovne aktivnosti koje kolege rade, ali sa druge strane mi smo videli da je vlada nekorektno postupila prema nama, pokazala potpuno nepoštovanje i potpuno nerazumevanje za sve što mi radimo i za sav napor koji ulažemo u našem radu, a onda je sa druge strane došla sa nekim zadatkom koji je, mislim, prosto bio suvišan. Tako da je do čitave ove zbrke došlo, ja zaista kažem, krivicom vlade. Da su oni to drugačije postavili, da su nam drugačije i predstavili, da su ispunili svoje obaveze, da su otvorili karticu u okviru S-dnevnika samo kao proširenje, to bi bio samo još jedan radni zadatak koji mi imamo. Ovako je zaista sada ozbiljno pitanje. Dobro, a šta onda očekujete od današnjeg sastanka? Jel očekujete nekakav dogovor? Čime bi zapravo taj dogovor trebalo da rezultira u budućnosti? Pravo da vam kažem, nemam gotovo nikakve očekivanja. Ja nisam sigurna da će ministarstvo uopšte lako odustati od ovog projekta, jednako kao što nisam sigurna da će i kolege prihvatiti, ali i roditelji odustati od svojih snova. Možda bi neki novi rad, možda bi prenos podataka mogao da bude unet dakle, u elektronski dnevnik i da se na taj način zanemari sama aplikacija Zdravitas i da onda one redovne aktivnosti koje mi obavljamo budu samo prođu kroz elektronski dnevnik, to je dakle nešto što je sasvim u redu. Jer znate, u elektronskom dnevniku vi kao roditelj imate priliku da pratite formativne ocene, opisne ocene svog deteta. Pa onda vidite da je nastavnik napisao da je danas učenik pokazao da je vrlo vredno pratio recimo neke nastavne jedinice, ali za nekoliko dana da je taj učenik odsustvovao sa nastave, da nije prihvatio. Na taj način je samo trebalo uraditi ovo. Dakle, postoji jedno rešenje i ono je vrlo praktično, potpuno blokirati samu aplikaciju Zdravitas, sve te podatke uneti kroz elektronski dnevnik i to je onda samo jedna normalna radna obaveza kojom se mi inače bavimo. Hvala vam mnogo na uključenju. Nadamo se da će doći do rešenja. Evo, vi ste rekli kako bi taj kraj mogao da izgleda kada govorimo o portalu. Neki kažu, evo, kažete vi, aplikacija Zdravitas. Vidjet ćemo kakav će dogovor danas postići vaše kolege i resorno ministarstvo. Da, nastavljamo da se bavimo. Ja želim uspekujem. Hvala vam. Hvala. Da. Hvala. Nastavljamo da se bavimo ovom temom koja pitanja najčešće postavljaju roditelji, zbog čega su zabrinuti kako škole. Reći će nam predsjednik aktiva direktora škola Novog Beograda, Darko Eger, direktor osnovne škole Kneginja Milica i Tamara Bradić sa nama, ona je roditelj i psiholog sa 15-godišnjim iskustvom u prosveti. Hvala vam što ste tu. Evo, čuli ste šta kaže i koleginica iz Kruševca. Hajde, gospodine Eger, od vas da krenemo, da vidimo kakva je situacija na Novom Beogradu u vašoj školi. Kakve ste vi podatke prikupili i koji je vaš stav generalno? Ja bih se prvo osvrnuo na ovo uključenje predstavnika sindikata. Stalno slušamo neki direktori. Ne kažemo po imenu i prezimenu već kako to direktor vrši pritisak. Direktor je po zakonu o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja neko ko je zadužen da sprovodi zaštitu zakonitosti rada škole. Znači, mi nismo ti ni koji ovo formiramo, ni koji ovo izmišljamo, ni koji dajemo predloge, mi smo ti koji sprovodimo. Izabrani i od strane kolektiva, predloženi ministarstvu i ministar nas imenovao. Tako da
izbor direktora je jako bitan u ovoj priči. Direktor nije na suprotnoj strani u ovoj priči. Ne znam zašto se stalno dovodi u suprotan kontekst. Druga stvar koja se iz ovoga uvode izdvaja interesantna, to je da, znate kako, mi se uvijek iznenadimo na kraju. O ovome se priča od 2016. godine, tačnije 2017. godine, kad je izašao prvi priručnik za praćenje. Ne znam da li sindikati to prate, ja pratim to već 25 godina, pa jako dobro mogu o tome da pričam i kompetentno. Znači, prvi priručnik za praćenje ovih fizičkih, da kažem, karakteristika dece i motoričkih sposobnosti još izašao 2017. godine. Ozdravitas je poslednja faza i potpuno se slažem sa ovom formiranje jednog, da kažem, portala, jednog aplikativnog softvera u koji će biti uneseni podaci. Također se i slažem i s ovim delom koji je potpuno jasan, koji se tiče elektronskog dnevnika i u elektronskom dnevniku se svi ovi podaci već nalaze i apsolutno to podržavam. Ono što je možda i negde najvažnije u ovoj priči da ovo unošenje podataka i sprovođenje cele ove, da kažem, akcije koja je vezana oko cele ove aplikacije je stvarno došlo negde na početku godine kad smo mi, zatrpani ovim osnovnim stvarima koji, početak školske godine, usvajanje osnovnih dokumenta i krećemo u jednu apsolutno novu školsku godinu. Tako da je to negde možda i najveći problem. I konačno, ovo što je predstavnik sindikata tačno rekao, negde dođe uvek nezgodno kad u vreme štrajka vi uvodite nove obaveze, pa onda to ispadne mali problem. Ali suštinski, možda se previše o svemu ovome negde priča. To je što se tiče sa strane struke. Sa strane roditelja imamo drugu bojazan. Imamo bojazan što se tiče ovih podataka i, nažalost, ja jedino što to mogu da kažem, a to je da imamo, poverenika koji je o tome dao svoje mišljenje, da je apsolutno Ministarstvo prosvete i portal da su zaštićeni i da rukuju podacima u skladu sa zakonom o zaštiti podataka od javnog značaja i to je ono što ja sa strane škole mogu da kažem. Gospođo Bradić, evo, kao psiholog, kao roditelj, da li je vama jasan portal, platforma, aplikacija, softver Zdravitas, sve ono što je predstavljeno, sve ono što zapravo on jeste i koliko je jednak sa onim što su nastavnici radili u sveskama i upisivali? Da li je moglo da ostane na tome ili je morao Zdravitas da zaživi? Ja ovako želim da kažem da je meni apsolutno jasno da postoje pritisci od strane Ministarstva prosvete, a onda i od poverenika koji se pozvao samo na član 12 pravne obaveze rukovaoca podacima koje je ministarstvo rukovodi podacima da mora da izvrši tu svoju obavezu, pa onda ministarstvo daje nalog direktoru. To jeste istina. Međutim, kome je to ministarstvo odgovorno je ključno pitanje i mi bismo želeli kao roditelji da imamo odgovor na to pitanje. Zašto? Radi se o jednoj ozbiljnoj softverskoj platformi. Znači, to više nije ručno unošenje podataka i više se ne radi o odnosu nastavnik-roditelj, lekar-nastavnik, nego se sada pojedinačni podaci o svakom detetu posebno objedinjuju i nalaze se na jednoj platformi. Ono što je ključno pitanje roditelja, kome su ti podaci potrebni? Ovaj projekat je netransparentan i mi na to pitanje još uvek nismo dobili odgovor. Ono što je apsolutno poražavajuće i što mogu slobodno da kažem iz uloge roditelja, ali svih roditelja koji su prosto zabrinuti, jeste da ovo predstavlja jedan uvod u totalitarizam. Zašto? Niko, apsolutno niko, nije tražio saglasnost od roditelja da dečiji podaci budu uneseni na platformu. Ali koja se onda to saglasnost potpisuje? Pritom su roditelji jedini zakonski zastupnici svoje dece. Ono što su od nas tražili jeste da samo potpišemo da li smo saglasni da uđemo na platformu i imamo uvid u te podatke. Znači, samo to. I rečeno je jasno od strane ministarstva i od strane poverenika da mu nije potrebna saglasnost roditelja da se podaci unesu. Kome su onda potrebni ti podaci sa platforme, ako roditelj može čak i da odluči da ne želi da ima uvid u te podatke? Da li su možda ti podaci potrebni nekim farmaceutskim kompanijama, osiguravajućim društvima? Da li su ti podaci možda potrebni nekim bezbedonosnim agencijama koje će profilisati našu decu? Nemamo odgovor na to pitanje i apsolutno je nedopustivo
sve ovo što se dešava. Ja se apsolutno slažem sa Unijom prosvetnih radnika i ovo, ja se izvinjavam, i ovo i jeste pitanje njihovih kompetencija. Oni nisu informatičari, jel tako? Oni se nisu obrazovali da budu informatičari, ali, što je izuzetno važno, prosvetni radnici, kao i direktori, bez obzira na Ministarstvo prosvete, nisu obrazovani, nisu u stvari prosto dužni i nisu obrazovani da otimaju podatke, lične podatke od dece, čak i kada postoji izjava roditelja da oni to ne dozvoljavaju. Dakle, ovo je jedan način da se apsolutno marginalizuju, diskredituju roditelji i jednostavno da im se oduzmu roditeljska prava. I ono takođe što želim da naglasim, u samom portalu se zadire i u zdravstveni status deteta. Na samom portalu se upisuju podaci o fizičkim, motoričkim, biometrijskim karakteristikama deteta, čak indeks telesne težine. Sam indeks telesne težine je zdravstveni podatak. Da li mi Dobro, sad šta imamo... kaže Zdravitas? Zbog čega je ova platforma, portal sačinjena? Šta je poenta? Da se skupe podaci? Zbog praćenja čega konkretno? Praćenja fizičkih karakteristika, znači mase, Dobro. visine, odnosno težine, kao sile, i konačno drugih podataka koji su vezani sa motoričke sposobnosti učenika. Ciljevi Zdravitasa. A zbog toga što je primećeno šta? Kažem, praćenje Dobro. apsolutno svih ovih karakteristika kroz godine da bi se utvrdilo ono što je potrebno za dalje napredovanje i bilo bi dostupno naravno i roditeljima, ministarstvu i već šta je predvideo, kažem, portal Zdravitas. Ja se izvinjavam, ali moram da kažem, ko će davati preporuke o zdravstvenom stanju dece? U dopisu ministarstva se navodi da će uvid u podatke moći da imaju isključivo roditelji i nastavnici. Ne pominje se neko treće lice. Da li će te podatke da obrađuju lekari? Onda imamo prosto mešanje kompetencija. Da li to škola sada postaje ne samo obrazovna, nego i zdravstvena ustanova? Ili će možda sve te podatke da obrađuje neki softver? Evo ja vas pitam, da li biste vi više verovali svom lekaru, izabranom, i nastavniku u ličnom kontaktu, gde bi vam on dao na osnovu svojih saznanja neke preporuke ili nekom softverskom rešenju? Odgovor je jednostavan, a to je ova zastava Republike Srbije. Ja verujem državnim organima i ono što nam oni daju. Tako da potpuno kao neko ko vodi vi verujete ono što se vama naloži i ne postoji ni trunka nekog, da tako kažem, ličnog, profesionalnog integriteta da uvažite sve ovo što je važno roditeljima? Ja sam apsolutno sve uvažio. Sve ono što je ministarstvo dostavilo. Uvažili ste ono što je ministarstvo. Dobro, da li vi kao direktor škole i kao neko ko ima komunikaciju, pretpostavljam, sa Ministarstvom prosvete, odlazite, sigurna sam, i na nekakve sastanke i tako dalje, zajedno sa svojim kolegama, dakle, da li ste vi upućeni u to, postoji li u ovom čitavom projektu ta treća strana? Ako gospođa Bradić kaže da će ti podaci o merenjima koji primarno i ne moraju da imaju neku, kako da kažem, u redu je meriti, pratiti decu, kroz nekoliko godina izaći sa nekim podacima, deca su nam gojazna, motorički, više nisu na nivou na kojima su možda nekad bili, nisu za svoj uzrast. Ja moram da vas samo prekinem, da završim misao, da, i to je isto važno i evo sad mi je možda i pobegla skoro, ali pokušat ću da završim. Dakle, da li ste vi upućeni u to ko je ta treća strana? Ko je taj koji će obraditi prikupljene podatke i šta će dalje uraditi sa... Da li uopšte postoji treća strana onda na to ono što sumnjaju roditelji? Mislim da je ovo pitanje pravo. Da li uopšte postoji treća strana? Ono što je nama dostavljeno i što piše u dokumentaciji, to je da ćemo kroz praćenje ovih motoričkih sposobnosti i fizičkih karakteristika dece dobijati povratnu informaciju i kroz to naravno davati i roditeljima povratnu informaciju, odnosno sami će moći kroz portal Zdravitas da imaju povratnu informaciju, a mi nastavu usklađivati sa time. Da, ali nismo dobili informaciju od koga ćemo dobiti kao roditelji tu povratnu informaciju i na osnovu od koga? Od škole, od nastavnika? Škola unosi podatke. Škola će dati te podatke bez ikakve dodatne ocene i procene o pojedinačnom stanju deteta. Pa svako dete se pojedinačno testira. Ne, ali ja vas pitam, neće biti iskomunicirano, neće biti izvedeni nekakvi zaključci. Dakle, bit će Pera, Perić, na primer, tako i tako, to su neki podaci, neki nalazi i onda će oni biti vraćeni roditeljima i šta roditelji rade sa tim? Roditelji do sada, kao i do sada,
To je mali paradoks elektronskog dnevnika. Znate kako, elektronski dnevnik je donio svoje dobre osobine da sve vidimo u realnom vremenu, ali istovremeno je onemogućio baš dolazak roditelja u školu i primeće se da oni već dosta i ređe dolaze u školu kad postoji elektronski dnevnik. Međutim, praćenje jednih apsolutno razvoja jednog fizičkih i motoričkih karakteristika deteta je potrebno gledati kroz vreme. Unos na ovaj način to omogućava. A koliko ćemo često kao roditelji dobijati te podatke? Non stop sa šifrom, ćete mu biti sve vreme uključeni u portal. Međutim, za ovo praćenje nije neophodno da se objedinjuju podaci svakog učenika posebno. Poverenik navodi da se radi o javnom interesu. O javnom interesu može da se radi samo ukoliko su u pitanju zbirni podaci i ukoliko se oni statistički obrađuju. Ukoliko imamo podatke svakog učenika posebno o svim ovim karakteristikama koje zadiru u oblast zdravstva, onda mi imamo problem sa nezakonitošću. Ovaj projekat je apsolutno netransparentan, nezakonit, nesvrsishodan i nije potreban, i to sa više aspekata. Čak možemo da uzmemo u obzir i aspekt odnosa prema društvenoj zajednici, jer recimo ukoliko vi date 350.000 evra za ovaj projekat, izdvojite ga, a deca recimo u Zrenjaninu tokom leta nemaju pijaću vodu, onda se roditelji zaista pitaju na koji način to ministarstvo brine o našem zdravlju. Da li znate da u nekim školama u Beogradu roditelji finansiraju zavese? Zavese finansiraju, ne znam, ubruse, taulet papire. Znamo. Znate. I mnogo toga još. A neko ulaže 350.000 evra za jedan portal Zdravitas koji svakako ne može da bude lekovit ni za decu, a ni za roditelje. Koliko je lekovit, da. Stavit ćemo onda samo pauzu, ćemo da napravimo. Da li će lični podaci đaka biti bezbedni, kao i u sveskama nastavnika, to će nam sada reći naš naredni sagovornik Miroslav Marković. On je potpredsjednik Saveza profesora fizičkog vaspitanja i sporta, savjetnik u Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, koji nam se uključuje. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, pretpostavljam da sve vrijeme pažljivo slušate ono o čemu pričamo u studiju, pa eto, odmah bih krenula sa vašim komentarom na ono što smo do sada čuli. Pa evo da vam kažem, ja sam u tom projektu, to nije projekat, odmah da vam kažem, to je kardinalna greška što je uopšte nazvano projekat. To je samo kruna jednog skoro 20-godišnjeg rada koji je Fakultet za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta u Beogradu zajedno sa FON-om razvio tu platformu koja je samo, kao što sam rekao, kruna reforme programa nastave i učenja za predmet fizičko vaspitanje. Što se tiče zakonske potpore, apsolutno da postoji u zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja nešto nalaže nastavnicima fizičkog i obrazovnog sistemu da prati fizički razvoj i motorički razvoj naših učenika. Jasno je da se to radi preko JOB broja. Mi se sada pitamo da li su ti podaci bezbedni i šta će nam ti podaci? Pa ti podaci se obrađuju grupno, softver će obrađivati grupno podatke, a roditelj koji to želi moći će da vidi podatke svoga deteta i na vreme da reaguje na određene stvari. Tako da ne vidim tu ništa sporno, mnogo više podataka naše dete ostavlja na Facebooku, mnogo više podataka naše dete ostavlja na društvenim mrežama, igricama i ne bi mešao zavese i nešto što je struka i neke iznose u koje savez stvarno nema nikakve, sa kojim savez stvarno nema nikakve veze, da li je to 300.000 evra, da li je ovo, da li je ono. Slažem se da postoje stvari u obrazovanju koje treba rešiti, ali po meni je najvažnije pratiti razvoj naše dece i da reagujemo onako kako treba da reagujemo, a to je da upozorimo roditelji na vreme im skrenemo pažnju na ono što treba da promene. Kao što sam rekao, Zdravitas je samo kruna jednog velikog rada ljudi iz struke. Znači, mi se u jednim slučajevima pozivamo na struku, a u jednim slučajevima idemo na sindikate. Ja se slažem, od 69. pa do 92. je postojao sistem praćenja u onoj našoj bivšoj Jugoslaviji, pa i u SRJ, kada su nas naši nastavnici pratili. Mene konkretno kao dete iz 80. godina, svake godine su nastavnici i druge kolege merili. I međutim, te podatke nastavnike slao poštom u Jugoslovenski zavod za fizičku kulturu i kasnije isto poštom dobijao nazad te podatke i na osnovu toga je mogao da vrši individualizaciju nastave
prema svakom učeniku. Markoviću, da li je moglo to sve da ostane? Evo sada pominjete kako je to nekada bilo, kako to izgledalo, evo do tih davnih sada godina. Zašto ali to ostane? Samo sekund jedno da vas pitam. Dakle, da li je moglo da se sve to završi i u sveskama i da ostane kao što je i do sada bilo u sveskama, ili je bio neophodan sistem kao što je Zdravitas, odnosno platforma, portal koji će sada sve to da objedini? I na osnovu podataka i informacija koje ste imali u sveskama ste mogli da sublimirate celokupno psihofizičko stanje dece? Da li da se vraćamo na to? Da li bi to onda bio, kao što se navodi, dodatni rad nastavnika? Zamislite vi nastavnik sa 10 odeljenja puta 30 učenika, da za svako ručno obrađuje, pa to bi ne da bi njegovu 40 časova u radnu nedelju u 10-stručilo. To znaš kao nastavnika, mislim, to je stvarno bespotrebno. Ajde sad da vraćamo i knjigovodstvo i da ima podatke o svim firmama, vlasnicima firma, pa hajde da vratimo na konto, duguje, potražuje. Ako ćemo sada da modernizujemo i ove stvari, da unesemo u sistem, u platformu, kako da onda uverimo i da ohrabrimo roditelje da budu sigurni da će podaci koji budu bili ostavljani na toj platformi biti sigurni i bezbedni, da neko neće zloupotrebiti lične podatke njihove dece? Ja sam isto čovek koji ima decu i dete mi ide u osnovnu školu, pa mislim da bi ja dozvolio, ja koji sam, eto mi kao savez koji smo pomogli da se pilotira taj projekat na terenu u više od 100 i nešto škola, pa mislim da bi dozvolili da se nešto što se ne unosi u e-zdravlje. Imate i e-zdravlje portal gde su svima nama naši zdravstveni podaci. Ovde je neko govorio o zdravstvenim podacima, ovde nema ni z od zdravstvenih podataka. Ovde su isključivo motoričke sposobnosti i fizički razvoj. A zdravstveni status i zdravstveno stanje učenika nalazi se kod izabranog lekara na portalu e-zdravlje. Ajmo da pitamo gde se nalazi taj portal, gde se nalazi e-dnevnik i gde se nalazi Zdravitas. Razmislite u kojim državama se nalazi koji softver, koje su vlasnice kojih firmi. Savez, kao Savez profesora fizičkog vaspitanja u ovome učestvuje isključivo projektno, preko nastavnika i stručno. O finansijskim delovima, o firmama, to stvarno ne mogu da govorimo, nismo učestvovali u tome, ali kao struka apsolutno se zalažemo da ovo olakšava nastavnicima i roditeljima uvid u njihovo stanje. Ja ću vam dati moj lični primer. Ja da nisam ovo što jesam, ja ne bi primetio da moje dete ima neki problem vezano sa razvojem. Obratili smo se endokrinologu, endokrinolog je rekao čime se i bavite, ja sam rekao ko sam, šta sam, kaže svaka čast tata što ste to ispratili. Nije ispratio lekar, iako ima redovne sistematske preglede, nego ja kao nastavnik fizičkog. Znači, postoji nešto što je jako... Izvinite što vas prekidam. Pa dobro, ali vi ste sad sami rekli da niste to što jeste, ali nije svaki roditelj ono što ste vi. Dakle, kako će roditelj sam da zaključi iz tih podataka da nešto... Roditelj sam da zaključi, tu grešite. Pa to vas pitam, nego će ko? Dakle, učit će softver koji će obraditi te podatke i dati preporuke roditelju šta treba da radi. I nastavniku fizičkog da kreira proces nastave i učenja. Jer idemo ka individualizaciji nastave u fizičkom vaspitanju. U toku su i reforme, nova reforma programa u skladu sa novim usvojenim standardima za sve predmete, pa tako i za fizičko i zdravstveno vaspitanje. Znači, na osnovu određenih podataka mi ćemo izvršiti i reformu programa, da vidimo da li treba više da radimo na sportsko-tehničkom obrazovanju ili igrama ili na razvoju motoričke sposobnosti i kojih motoričkih sposobnosti kod naših učenika kako bi predupredili određene stvari koje mogu nastati kao potencijalni problemi u razvoju naše dece. Ništa više. Dobro, staćemo ovde. Hvala vam. Da bismo pustili gosta u studiju da prokomentarišu. Krenuli ste. Pa ovako, želim da kažem da je sve ovo potpuna relativizacija ovog projekta, samim tim što, bez obzira što je kolega fizičkog to rekao, ovi podaci idu jedinstveni, moram da ponovim, za svako dete pojedinačno taj softver, a nismo dobili odgovor na pitanje ko će obrađivati te podatke. Rekao, obrađivaće softver. Kako će softver da obradi podatke i koje će to podatke nama da da softver koje ne može da nam da, recimo, izabrani lekar. To mi nije jasno. Znači, apsolutno ne mogu da razumem i uopšte ovo mešanje i ulaženje u profesiju jedni drugima takođe mi apsolutno nije jasno. Softver će da da neke preporuke, neki opšti zaključak sa kojim mi da li će to veštačka inteligencija da nam daje preporuke sa kojom ćemo mi da idemo kod lekara? Apsolutno se iz ovoga kriju nametnuta neka zakonska rešenja koja nemaju veze ni sa svrhom, ni sa onim što je zaista bitno i roditeljima i nastavnicima. Želim ovo da naglasim. Kada je u pitanju sam softver, ja se inače bavim umetnošću i medijima i učestvovala sam na jednoj važnoj konferenciji gde sam zapravo izrazila svoju tezu da kod interpretacije podataka nije bitan samo ljudski faktor, nego da i sam softver
utiče na interpretaciju podataka. Tako da mi ovde ulazimo u jedno polje veštačke inteligencije koja i ne postoji. Ja mogu da kažem da postoji samo prirodna inteligencija, ali je i ona upitna kod mnogih i ulazimo u jedan proces apsolutne digitalizacije, što nemam ništa protiv da budu savremene tendencije u tom smislu prisutne, ali ne može, ja kao roditelj mogu da kažem ne može i neće ovo proći bez saglasnosti roditelja. Roditelji pišu izjave, pišuće krivične prijave do trenutka dok svi ne sednemo zajedno. Znači i ministarstvo, i Unija prosvetnih radnika, i direktori, ali i predstavnici roditelja, pa da dobijamo konkretne odgovore šta oni to hoće i kako. Znači, nama kakav vi, evo, samo imamo još jako malo, minut, da nam kažete kakav epilog očekujete. Epilog je već tu. Epilog je recimo negde oko 50% škola je sprovelo, što je naravno moglo sprovede. Potpuno je tačno da roditelji ne daju određene saglasnosti na testiranje. Poverenik je rekao da ta saglasnost i ne treba. Neko je to uvažio, neko nije. Negde su ljudi uspeli da objasne, kad kaže ljudi, pre svega mislim na zaposlene u školama, na nastavnike razredne nastave i na nastavnike fizičkog. Znate kako, možda je najbolje vratiti se na početak, na ovo poverenje i na ovu komunikaciju. Negde je tu, negde leži i možda odgovor na sve ovo. Tamo gde je komunikacija bila dobra i gde su to ljudi na odgovarajući način objasnili, prošlo sve bez. Je li moguće, evo samo za kraj kratko, da li je moguće da dođe do dogovora između roditelja i vas, prosvetnih radnika, ili je možda ovde kraj ovom Zdravitasu kao platformi i portalu ukoliko nemate podršku roditelja? Samo da se ispravim, nisu prosvetni radnici uveli platformu Zdravitas. Ovo Ministarstvo prosvete. Dobro, ali kažem, vi komunicirate od vaše komunikacije, zavisi da li će to da opstane ili ne. Ministarstvo je uvelo, direktori i nastavnici, neki, ne svi, sprovode, izvršavaju naređenja sa kojima se ne slažu roditelji. Ovo je situacija gde se apsolutno roditelji pitaju i roditelji će i doneti konačnu odluku da li će se ili neće podaci njihove dece skladištiti u nekoj digitalnoj bazi za koju roditelji smatraju da nije neophodno. Ovde stajemo i onda ćemo pratiti. Šteta, dobra je tema. Da, pa jeste. Biće nastavak još uvijek. Čekamo današnji sastanak. Šta će predsjednici sindikata da se dogovore? Hvala i vama na pozivu.